Dobar dan i dobro nam došli. Pozivamo vas da ostanete sa nama, zato što samo za vas provetravamo razne teme i predloge. A ukoliko želite da saznate šta se krije u nastavku emisije, ostanite uz nas. Pa, da počnemo! I šta nam to vetrovi donose? Za početak nas odnose do škole za dizajn, gde se na smeru za dizajn tekstila ukrštaju vetrovi prošlosti sa vetrovima sadašnjosti. Dizajn tekstila predstavlja jedan od odseka u školi za dizajn u Beogradu. Tokom školovanja, učenici stiču znanje i veštine u oblikovanju unikatnog i industrijskog tekstila, kombinovanjem veština tkanja, štampanja i slikanja tekstila, sa izradom idejnih rešenja za tkanine i odeću. Koji su glavni segmenti tvog obrazovanja? Pa ono što je karakteristično konkretno za ovaj smer jeste praktičan rad uz teorijsko znanje i veštine koje dobijamo iz svih stručnih predmeta i svo to dobijeno znanje nam pomaže da usavršimo svoje veštine u oblasti tekstila kao i u oblasti savremenog i scenskog kostima. Ova učionica više predstavlja radionicu, odnosno atelje, gde realizujemo naše zadatke iz stručnih predmeta štampa tekstila i tkanje. Naša nastava se odvija u malim grupama kako bi profesor mogao dovoljno da se posveti svakom učeniku ponaosob, što takođe doprinosi i atmosferi na času koja bi trebala bude kreativna i da podstiče naš rad. Učenici veoma često imaju priliku da učestvuju na brojnim manifestacijama i projektima koji zahtevaju multidisciplinarnost. Kroz svoje radove, oni na najbolji način govore o primenjivosti stečenih znanja i veština u svim sferama ljudskog života. U saradnji sa Centrom za promociju nauke na izložbi Oblik života mi smo prikazali objekte pod nazivom Dekodiranje. Ta radionica je trajala nekih nedelju dana i u realizaciji učestvovali su učenice druge, treće i četvrte godine. Sami naši objekti bili su inspirisani zubunima, koji su bili dekorisani tipkama kompjuterskih tastatura i u obliku dezena srednjovekovnih ornamenata, geometrijskih oblika i keltskih čvorova. Šta je zubun? Zubun je odevni predmet u tradicionalnoj nošnji na prostoru Balkana u 19. veku i prvoj polovini 20. veka. Na prvi pogled ima formu dugačkog prsluka, trapezastog je oblika i dizajniran je motivima koji su međusobno simetrični. Milice, zašto si ti upisala ovu školu? Pre svega, upisala sam ovu školu zato što je umetnost ono što me zanima od malena. Konkretno za obrazovni profil tekstil sam se odlučila zato što sam smatrala da ću tu moći najviše da iskažem svoju kreativnost i nisam pogrešila, jer nam ovaj odsek dopušta da dobijamo saznanja iz raznih oblasti koje ne podrazumevaju samo tekstil i u saradnji sa raznim kulturnim institucijama i umetnicima mi smo dobili mogućnost da proširimo svoje znanje i kreativnost. Pre nego što sam upisala školu, mislila sam da ću da postanem modni kreator, međutim kako sam upisala školu, shvatila sam da želim da budem scenski kostimograf i upravo zbog tog zanimanja za tekstil i za scenski kostim sam odabrala ovaj smer. Za dalje obrazovanje će mi vjerojatno biti mnogo lakše upravo zbog ovog znanja koje sam ovde stekla i koje i dalje stičem. Takođe, verujem da će i rad u struci biti mnogo lakši i mnogo bolji i kvalitetniji. Pitala sam negde da ples pozitivno utiče na raspoloženje. Čini nas srećnim, utiče na kreativnost, a neki kažu da utiče i na bolje pamćenje. Pa dobro, možda zapamtiš koreke, ali šta je tu kreativno? Pa nije baš tako. Zavisi od plesa. A mi vam u sledećem prilogu govorimo o plesu koji zahteva kreativne i maštovite ljude.
Ideja da se popularizuje tango kultura među srednjoškolcima nastala je još 2011. godine u plesnoj školi Tango Natural. Instruktori su odlazili u srednje škole i predstavljali ovaj zanimljiv ples. S obzirom na to da je interesovanje bilo veliko, 2013. godine započet je projekat Besplatna škola tango plesa za srednjoškolce. Luka i Isidora su bili među prvim polaznicima ove škole i brzo su stekli dovoljno znanja da i sami postanu instruktori. Prvo uskupi noge, jeste, opusti ramena, ispravi kičmu, stav, namestiš, tako je. Sada mene uhvatiš ispod ove lopatice i sve vrijeme me nosiš na laktovima. Znači sve vrijeme bitno ti je da ja uradim korak, ti svoje korake radiš mehanički, a bitno ti je da ja dođem gde si namerio. Okej, znaš, možemo. Kako se izgledaju tvoji prvi koraci? Katastrofalno, bore mi je tako rečeno. I da li mora da postoji neka posebna oprema za tango u vidu obuće ili odeće? Ne mora. Postoje cipele posebne za tango, ali nisu neophodne. Bitno je samo da ne dolazite u nečem čvrstom, nečemu što nije što se ne savije. Tango je nastao pre 130 godina u Argentini i od tada je menjao svoj karakter pod uticajem drugih kultura i muzičkih pravaca. Do danas, tango je ostao nestandardizovan ples, što ga čini dosta slobodnijim od drugih plesova. Upravo je zbog toga malo verovatno da ćete naći dva tangerosa koji će vam dati istu definiciju ovog plesa. Ali će se svi složiti povodom toga šta tango nije. Tango nije ono kakvim ga predstavljaju u hollywoodskim filmovima. Svaki pokušaj zarobljivanja tanga u jednu stereotipnu sliku je protiv njegove prirode. Tango je neuhvatljiv i baš zbog toga je i lep. Pa Isidora, kako si počela se baviš tangom? Pa u trećoj godini srednje mi je došla nova profesorka geografije koja je zapravo instruktor u Tango Naturalu. I tada je bila druga generacija besplatne škole tanga za srednjoškolce. I ja sam onda krenula sa drugima iz mog odeljenja. I eto me sada ovde. A kako je interesovanje srednjoškolaca u Srbiji? Interesovanje srednjoškolaca je veoma dobro samo kada mi pravimo promociju. Za sada su ove grupe zatvorene, tako da nema nikakve promocije, ali kad idemo po školama i pravimo te prezentacije, pojavi se vam baš dosta ljudi. A šta je tango plesu najbitnije? Pa, rekla bih da je to zagrljaj i komunikacija između partnera, jer inače u tangu između partnera vlada solidarnost i razumevanje i onda kroz to se to postiže. Postoji predrasuda vezana za tango, da? Što predstavlja Hollywood. Uglavnom je to crvena ruža u ustima, crveno, crno, pa sad strastven ples. To su uglavnom glavne predrasude i zašto ljudi, između ostalog i ja, nisam hteo da dođem na tango na početku. Iako tango takmičenja postoje, cilj ovog plesa nikako nije takmičen, naprotiv. Oni koji ga plešu, često će vam reći da je tango kao i sam život. Svega tu ima pomalo. Sreća i tuga su pomešane. Prijateljstva i ljubavi često neodvojive i mnogo, mnogo razigranih nepredvidivih koraka. E, a kada si pisala seminarski rad, gde si pronalazila literaturu? Pa, uglavnom na internetu. Što? Zato što postoji mnogo bolje mesto za učenje i istraživanje. Prava riznica znanja, samo treba znati gde i kako tražiti. Upisali ste fakultet. Odjednom, pored predavanja i vežbi, pred vas se postavlja zadatak izrade seminarskih radova, skoro iz svakog predmeta. Ubrzo shvatate da pretraživanje na internetu nije dovoljno za ozbiljan akademski rad koji se od vas zahteva. Gde potražiti pomoć? Možda ste zaboravili, ali pored vas postoje biblioteke, a na koji način one mogu da vam pomognu, došli smo da otkrijemo najveću biblioteci u Srbiji, Narodnoj biblioteci. Za učlanjenje u Narodnu biblioteku Srbije potrebna je lična karta ili pasoš za strane državljane.
Pravo na besplatno članstvo imaju studenti bibliotekarstva, osobe sa posebnim potrebama, deca lišena roditeljskog staranja, stipendisti Fonda Republike Srbije za mlade talente, učenici i studenti dobitnici prvih nagrada na nacionalnim i međunarodnim takmičenjima iz oblasti nauke. Fond Narodne biblioteke predstavlja u celini kulturno dobro koje se trajno čuva i sadrži oko 6 miliona jedinica bibliotečke građe. Narodna biblioteka Srbije nije pozajmna biblioteka, što znači da se građa može koristiti samo u čitaonicama biblioteke. Korisnicima je na raspolaganju 12 čitaonica sa 600 čitalačkih mesta i 150 računara. Ukoliko želite, možete koristiti i svoje računare, jer svako korisničko mesto ima obezbeđen kablovski priključak za internet, dok je bežični internet dostupan u cijeloj zgradi. Pored centralne čitonice, koja je najveća, tu su još i čitonice periodike, čitonice referencne zbirke, naučna čitonica, čitonica posebnih fondova i čitonice specijalizovanih odseka. Odsek za bibliotekarstvo, odsek za pravne informacije i odsek za slepe i slabovide. Odsek za slepe i slabovide raspolaže odgovarajućim tehničkom opremom, brajevim štampačem, brajevim displejom, lek stok uređajima itd. Od programske podrške korisnicima su na raspolaganju licence za korišćenje JAWS 12 program, za korišćenje govornog softvera za srpski jezik, takozvana Unreadera, i softvera za optičko prepoznavanje karaktera. U multimedijalnoj čitonici možete koristiti audio-vizualnu građu iz raznih fondova, ali i druge elektronske izvore. Celokupna digitalizovana građa nalazi se na portalu Digitalizovana Narodna biblioteka Srbije, razvrstana u 21 kolekciju sa mnogobrojnim podkolekcijama. U okviru jednostavne pretrage dovoljno je da u gornjem desnom uglu portala ukucate pojam koji tražite, naslov objekta ili ime autora i klikom na dugme Pronađi dobit ćete spisak objekata. Napredna pretraga daje vam mogućnost pretraživanja digitalne biblioteke prema unapred definisanim pojmovima, kao što su naslov, autor, tema, izdavač, mesto, godina itd. S obzirom na specifičnost pojedinih zbirki, različit je i način izbora određene kolekcije. To se naročito odnosi na publikacije periodike, to jest novine i časopise. Što se tiče novina, izbor se vrši pomoću kalendara, gde se bira godina, mesec i dan izlaženja. Dok za časopise, izbor zavisi od godine, meseca ili sveske. Ukoliko imate potrebu da koristite strane stručne naučne časopise ili knjige, tu je portal Kobson, konzorcijum biblioteka Srbije za objedinjenu nabavku. Preko ovog portala omogućen je pristup punim tekstovima radova iz oko 35.000 naslova časopisa i preko 160.000 naslova knjiga. Kada želite da napravite pauzu, tu je prostor koji vam omogućava da se osvežite, predahnete i popričate sa prijateljima. U ovom prostoru se veoma često priređuju susreti sa piscima, izložbe i koncerti. Pa ukoliko želite da nešto lepo čujete i vidite, ovo je pravo mesto za vas. I još nešto. Za sve nedoumice možete se obratiti bibliotekaru, a možete postaviti pitanje putem e-mail adrese pitajbibliotekara@nb.rs. Ovo čajanisanje nije loše, ali mislim da bi uz muziku išlo još bolje. Ma samo naruči, hoćeš punk, rock, metal? Mislim da je Bogdan izabrao za nas. Band Nula je nastao kao skup istomišljenika koja je spojila strast prema teškom i bogatom metal zvuku, egzistencijalnoj poetskoj tematici i autentičnom stvaralačkom izrazu. Članove benda je povezao isti muzički ukus, ljubav ka sludge, stoner i post-metal žanru. Ipak, međusobno upoznavanje i zajedničko stvaralaštvo učinili su da bend ubrzo izađe iz okvira žanra. Recite mi za početak kako ste oformljeni? Pa ovako, oformili smo se kao Down Tribute u početku. Znači, okupili smo se oko te neke muzike koje volimo, recimo bend Down. A eventualno posle toga smo shvatili da imamo nešto zajedničko onako u muzici i ostalom i prosto jednostavno smo počeli da radimo svoje pesme. A koja je to muzika koju vi svirate? To je sludge, znači sporo, teško, ali opet melodično i lepo. Ali s druge strane, to je tako u osnovi, ali mi se ne ograničamo, trudimo se pošto svakako je donao neki svoj bend koji sluša što se tiče uticaja i onda smo nekako sklopili sve. A pošto ti pišeš tekstove, to su vas dvojica zapravo, pišete tekstove, zanima me kojim se temama bavite u tekstovima? I muzika i tekstovi su
na neki način jedan vid terapije, neko kao oslobođenje. Ako pišeš o ličnim temama, o nekim frustracijama, o nekim problemima, o nečemu što ti smeta i onda to razvijaš ka nekim univerzalnim temama, kroz tekst i kroz muziku, uvek to neko oslobođenje, neko olakšanje dolazi samo po sebi. A koja je tajna koja se krije iza toga što se svaka band pesma zove po nekom rimskom broju? Pa to je za sada je samo fora, tako. To su radni nazivi koji su trenutno zadržali dok ne nađemo neko adekvatno rešenje. Ja. Zašto je demo snimljen na kaseti? Pa, prvenstveno zato što dobili su ponudu eto da snimimo na kaseti. To nam je radio jedan naš dobar prijatelj iz Stare Pazove. I nekako je zvuk na kaseti, taj analogni zvuk, je mnogo više kompatibilniji sa našom muzikom. Koja je najveća prepreka na koju ste naišli tokom svog rada? Pa nerazumevanje, na primjer, vlasnika klubova da nam, na primjer, izađu u susret i samo odgovore na poruke koje im šaljemo i pozivamo sami sebe da dođemo, da sve organizujemo, da sve pokrijemo, samo nam treba prostor za svirku. Ljudi nemaju ni toliko razumevanja da nam izađu u susret. A dobro, šta možemo da očekujemo od vas u nekoj budućnosti? Pa, još puno svirke. Puno pesama sa rimskim brojevima. Možda još mnogo rimskih brojeva, na primjer. Ali dobro, eto, možda neki, još neki EP, album, demo. Ne znam, vidjet ćemo kako to sve za sada. Eto, imamo u planu neke nove pesme da snijemo i tako. Imamo u planu i spot, ali to je o tom potom. Ali da, nama mnogo više znači da dođe 15 do 20 ljudi nego da nam dođe eventualno 50 do 60 ljudi na svirku. Zato što, prost razlog, jednostavno ti ljudi će nas slušati, došli su to isključivo zbog nas, zbog naše muzike, eventualno će im se to svidjeti, nego kad dođe neki tribut band, znači bukvalno sviraju tuđu muziku, tuđe stvari, to je jedan od razloga eto zašto smo mi prešli sa tog tributa na nešto svoje. S druge strane, to je lepo kad neko sluša tvoju muziku, ostaviš se ponosno neki način, tako da to je sve fino. Dokle si stigla? Do Londona. Ti? Do Japana. Ko bi rekao da je sve počelo u Latinskoj Americi? Najznačajniji događaj tog leta bio je dolazak u Miraflores iz Čilea, njihove daleke zemlje, dveju sestara čije su upadljivo prisustvo i neprocenljiv način govora, brz, s gutanjem poslednjih slogova reči i s nedovršenim uzvikom na kraju rečenice, koji je zvučao kao pue, napravili revoluciju među nama, stanovnicima Miraflores-a, koji smo upravo zamenili kratke pantalone dugim. I u meni, više nego u drugima. Ricardo, mladić iz Lime, konačno je ostvario svoj san da se preseli u Pariz, vodeći se mišlju da mu je za sreću potrebno samo da bude stanovnik grada svetlosti. Ali iznenadi susret sa Čilejankicom, koja je posetila Miraflores tokom njegovih adolescentnih dana, govori mu da je sreća nešto mnogo više. Čilejankica Lili sada je bila mlada gerilka, koja je postiđena siromašnim životom u rodnom gradu. Želela samo da ode što dalje od porodice i da se bogato uda. U Parizu je bila Madame Arnois, u Londonu Mrs. Richardson, u Japanu je bila mlada gejša. Koje li je pravo lice mlade Čilejankice iz Ricardove mladosti? Koliko daleko te noge mogu odvesti od prave ljubavi, samo zbog novca? Da li im je lakše da te vrate u ruke onome ko ti je dao sve, u zamenu za skroman način života? Koliko šansi možete pružiti pravoj ljubavi? Koliko je grehova oprostiti? Nevaljala devojčica se, u razmaku od ponekoliko godina, vraćala Ricardu iznova i iznova, kao da mu je suđena. A on gde god daje i koliko god da je vremena prošlo, ne prestaje da razmišlja o njoj. Uzbudljiva ljubavna avanturistička priča nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Na početku, postupci nevaljale devojčice mogu izazvati bes u čitaocu, zbog njene pohlepe i njenog ponašanja. Ali Ricardova bezuslovna praštanja takođe izazivaju bes. Njihova ljubavna priča, koja je trajala više od 40 godina, je kao pauk,
kada vas dovoljno uvuče u detalje, zarobit će vas u svoju lukavo ispletenu mrežu. I nećete tražiti izlaz iz nje. Jedino što ćete tražiti jeste način da ih oboje opravdate. Mario Vargas Llosa je savremeni peruanski pisac. Nosilac je Nobelove nagrade za književnost u 2010. godini. Imali smo tu čast da poseti svoje verne čitaoce u Novome Sadu i Beogradu, gde je s osmehom na licu potpisivao mnoge knjige, preko 10 svojih naslova prevedenih na srpski, od kojih će se broj sigurno povećavati, kako bi čitaoci mogli da uživaju u još mnogim uzbudljivim avanturama napisanim Ljosinim perom. Eh, ljubav je velika misterija, puna iznenađenja. A za mene je iznenađenje i sledeći prilog, jer nisam sigurna šta treba da najavimo. Pa, hajde da pogledamo zajedno. Van dimenzija poznatih čoveku, postoji peta dimenzija. Dimenzija ogromna kao rat i mir, večna kao čas starog profesora latinskog, sa deklinacijom i deklamacijom čiji smisao niko ne razume. Moje ime je Filip Popović i danas ću vas provesti u prostor između svetlosti i senki, u prostor koji se zove Zona sumraka srpskog jezika. Petar učenik je jedna od beogradskih gimnazija. Nedavno sam našao u neobičnoj situaciji. Dobio sam zadatak da na času prenesu atmosferu iz epske pesme Ženi bez cara Dušana, shvatili su im da je jezik naših predaka nerazumljiv. Rešenje su našli u prevodu. Ali kako? Pogledajte. Zdravo. Zdravo. Da li si observirao gradivo od juče? Nisam. Gradivo je bilo preobimno da bi ga u celosti analizirao, ali sam uspeo da ga partikularno obradim. S neobičnim zanimanjem očekujem današnji čas na kojem ćemo egzaktno utvrditi sve moralne, pravne i etičke implikacije ove pesme. Gde ste? Tebe ja! Šta ste se tu ćoškarili ko dva frike? Evo, razmatramo aspekte ženitbe cara Dušana. A, sine, to neka nova faca u kraju. Da ga zovemo na bleju. Da se olešimo na momačkoj večeri. Mislim da želi da apostrofira svu dijalektiku i multifunkcionalnost ove pesme. Pa da, verovatno. A, liče. Pa, ti čapriš o ženitbi gazda Stefana. E, a znači vugla mi puco njega, ko da se me nabadu zid. Al keve mi priče je vrh. Gde ste? Ćao. Ej, sadam se neki paćnik, prišlam ću u bus na smrači za broj. Znate kako sam ga prokanalisala, znači lik je ispari. Šta vi radite, blejica, a? Zanimljivo bi bilo da čujemo feministički pogled na ovu muško-balkansku pesmu. Da. Sa kakvom argumentacijom ili još bolje ignorišeš komši kompleks na lik Roksanda? A, pa Roksan je super riba. Baš se pitan kakva je žvaka. A kad je bilo gusto, nije durknula u takinji. A pored Roksande tu je i dominantni lik majke, kao i pljada drugih ženskih likova. Izražavam skepsu prema naznačenim ženskim likovima, a apostrofirao bih na problem međunacionalnog nipodaštavanja sa osvrtom na bugarsku manjinu. Eklatantan primjer je da se Miloš Vojinović označava kao crno-bugarče. Keve mi, baš je jasno da glavni lik ne može da smuva ribu. A baš bih voljela sam cirkala vino sa Šomijem. Prepoznaje se da je u korenu današnjih problema dominantno prisutan agresivan način rešavanja uz odsustvo verbalne komunikacije. I potpuno banalan i bezazan slučaj je doveo do frakture vilice ugostitelja. A ful mi je taj Miloš sve da zabode svakog u uglu. Onaj lik se vrate ko mijeo. Mislim da bi bilo nepravedno, a ne apostrofirati visok nivo edukacije Miloša kao i sveobuhvatni prosvetiteljski duh među našim stočarskim uzgajivačima. Da, osim toga posjeduje i drugi adute kao jedna vrlo emotivna ličnost. E, znate šta je meni cool? On je troglavi, beše balačko. Vetar duva. Vatra sipa. Miloš prebi. Troglavog tipa. E, zvonilo je. Kasnimo. Nauk, čujte se ženitbi. Posebno ako planirate da ženite strankinju. Nauk broj 2, oprezno kročite u zonu sumraka, jer postoji velike opasnosti od gubljenja u prevodu. Zato poslušajte moj savjet. Govori srpski da te ceo svet razume. I kako narodni pesnik kaže, teško svuda svome, bez svojega. E pa, vreme je da se razilazimo. Čaj smo popile, malo pročeskale,
i zajedno sa vama pogledala emisiju. Saznali smo šta se to radi u dizajnerskoj školi, kako treba koristiti biblioteku i još mnogo toga. A ukoliko vi imate neke ideje i komentare, pišite nam na provetravanje@rts.rs ili na Facebook stranicu. Vidimo se uskoro. Ćao!